Ким. Ti si izgubiš glavu zbog žena? Ne, može, nije izgubiš ženu. Aj ženu, nego glavu. Nego glavu. Pusti ženu, ženu će nađe drugu. Nego glavu da izgubi. Ma žene, kako hoćeš. Aj, Bože, Bože. Ti vidio neka sedmice? Kako, nisam. Evo. 700 kubika. 700 kubika, burazir. 700 kubika, au. Au? Da, da. To ti je sedmice. Nema gledanja, ti si oženjen. Dobro, pusti samo da vidi, nikad nije vidio čovjek. Sedmice, vidi sedmice. Si normalno. Nikoga. Tunje ranke. Da, da. Lele. Kruške karavanke. Kaže. Sedmicu nisi vidio skoro. Dina nema doge. Dina je manje kruške. Nema ovako, neke, ovake kruške nema. Nema niko. Nema. Ima, ima gijalije. Nema svake. Nema. Napiši, Majo, ćeš neki Malboro. Majo. A? Napiši, hoćeš Malboro. Ne lupeti, bre. Ti se naspavao pa te boli uvod. I ja sam, pravo da ti kažem. Dijem da se nabijem, ja tamo upatio čas. Baci ga sam. Šlajfa. E, to. Vidio si sedmicu, sad može da šlajfa. Uzmem neku šolju i na operu. Gde ćemo pitati? Idem da ostavim ovo. Ja sam u ovu špicu. Ali ti bude dobra noga.